U Ivanjičkom domu zdravlja počela je imunizacija trećom dozom vakcine protiv virusa COVID-19. Do sada je vakcinisano 150 sugrađana, ali se zbog pogoršanja epidemiološke situacije očekuje da će broj zainteresovanih u narednom periodu rasti. U Ivanjici toko leta imali smo sasvim dobru epidemiološku situaciju gde bukvalno nismo imali ni jednog zaraženog pacijenta u nekih 3 meseca. Međutim, u zadnjih mesec dana mi imamo ponovo bolevanje od korone, ali nemamo nekog drastičnog sad povećanja da taj skok ide geometrijskom progresivom. U svakom slučaju, poruka je, znači, korone u Ivanjici ima ponovo. Ljudi se zaražavaju uglavnom sa mora, dođe neko inficiran, onda se u kući vrlo brzo proširi, gotovo na sve članove porodice. Uglavnom su neke lakše kliničke slike, mada u zadnjih 15 dana petoro Ivanjičana je završilo i na bolničkom lečenju u Čačku, ali nije bilo smrtnih ishoda. Najveći broj ovih koji obolevaju su nevakcinisani ljudi, mada moram kažem ima i ljudi koji su vakcinisani pa su oboleli, ali oni su dosta ređi, kod njih su kliničke slike dosta blaže, u principu najčešće obolevaju ljudi koji su vakcinisani Sinopharm vakcinom, mada sam imao jednog pacijenta ili čak dva koji su primili i Pfizer vakcinu. Ali ta Pfizer vakcina je podeljena u januaru i februaru, tako da, ajde, ali ne mogu baš na osnovu jednog slučaja da kažem, ali mislim da je zbog toga i ta treća doza neophodna da bi ljudi, bukvalno koji su uredno vakcinisani, pojačaju svoj imunitet. Mi na dnevnom nivou vakcinišemo ovde već i deo danas će biti 150 ljudi koji su vakcinisani i od tih 150, 130 je bila treća doza. Što se tiče preporuka je da ljudi se odluče sami, mogu da prime bukvalno bilo svaku onu vakcinu koju mi imamo. Mi trenutno u Ivanjici imamo Sinopharm i imamo Pfizer vakcine i očekujemo Sputnik. Rekli su nam da će u nekih narednih 7 dana stići Sputnik, tako da ljudi mogu da prime šta god hoće. Znači, ne mora, ko je neko primio 2 Sinopharma, može ponovo da primi Sinopharm, ali može da primi i Pfizer ili eventualno Sputnik kad dođe. Preporuka, ako neko ima slab antitela neke 2 vakcine, da promeni vakcinu. Znači, ako imaš slab antitela od 2 kineske vakcine, treba primiti tu RNK vakcinu. A to znači kod nas ili Pfizer ili Sputnik kad bude. Iz higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja apeluju na sugrađane da se vakcinišu, jer će u tom slučaju, iako se zaraze koronom, imati lakšu kliničku sliku. Također ih pozivaju da nose maske, jer će na taj način zaštititi sebe i okolinu.